Za danas jedna izvrsna vitaminska čorba. Pravim je od celera, peršuna, praziluka, belog luka i tikvice. Pravi se brzo i lako, vidjet ćete već. Detalje ćete vidjeti u opisu videa i tačne mere. Otprilike uzimam istu količinu praziluka i celera. To je nešto što zavisi od količine koju ćete da napravite, koliko imate ljudi na ručku. Imala sam dosta ljudi, ispalo je dosta čorbe, tako da može se jede i dva dana, prelepa je prava vitaminska bomba čorba za oporavak i za dobro zdravlje. Evo vidite, iseckala sam praziluk, seče se i uzduž da bi se videlo da nema slučajno neke prljavštine između lišća, posebno na početku tamo zelenog dela. Isekla sam dva veća praziluka i 400 g sam upotrebila celera. Koristim koren celera i list. Evo polako, među vremenu dok ovo oljuštim, da vas podsjetim da možete zapratiti moj kanal, to je potpuno besplatno. Imam mnogo zanimljivih recepta, posebno za one koji se trude da svaki dan skuvaju sebi nešto dobro, sebi i svoje porodici, nešto zdravo i fino. Pod zdravim i finim podrazumevam raznovrsnost. Zastupam to mišljenje da je raznovrsna hrana zdrava hrana i trudim se da što više namirnica uvedem u ishranu, posebno onih koje su pristupačne i lako se nabavljaju. Kad sam iseckala praziluk i celer, malo ću sipati ulja i stavit ću to malo da se dinsta. Doda se jedna kašika soli i pola kašičice bibera. To ću malo da promešam. I sada kad treba ostaviti malo da se dinsta, možda 5-6 minuta, kad luk zamiriše, dok se dinsta možemo malo promešati. Ovo se sve radi na srednjoj temperaturi, nema potrebe ni za kakvom žurbom. Ovo će biti krem torbica koju ćemo raditi sa blenderom. Dodajemo 2 čajna belog luka, možete i 3. Na ovu količinu otprilike 400 g praziluka, 400 g celera i jedna tikvica. Stavila sam 2 čajna belog luka, sasvim je dovoljno bilo. Evo, jednu tikvicu sam oljuštila i iseckala i dodala pred kraj ovog dinstanja jer ono je mekša i brže se skuva. Kad dodamo tikvicu, još malo promešamo i dodamo list celera. Vidite sami koliko sam lista stavila. Nema tu velike gramaže, ali recimo jedno 3-4 grančice, poskidat ću list i deblje delove ću odbaciti. Kad se to malo još sjedini, dodajem vodu. Ne mora mnogo vode odmah, kasnije možemo dodati uvek na kraju kad se bude izblendalo da doteramo gustinu čorbe. Za sad može da se kuva ovako. Dodat ćemo još 2 kašike suvog začina ako ga koristite, ako ne stavite so. Malo umerenije naravno. I poklopimo. Poklopljeno se kuva 20 minuta. Kad smo završili, probamo da li je celer, koren celera mekan, ako jeste. Posle 20 minuta skidamo sa ringle i blenderom ćemo ovu masu usitniti, to jest napraviti kašestu, odnosno čorbastu. Evo vidite, odlično je. Povrće se sjedinilo, čorbica je zelenkasta. Dodajem još vode da bih doterala gustinu i naravno na kraju se uvek i proba da se vidi da li ima dovoljno soli. Bibera je dovoljno stavljeno. Evo, stavit ću malo i peršuna sitno iseckanog. I to je to. Možete još ubaciti crvenu papriku, svežu, sitno iseckanu za ukras. To je neobavezan deo, ali jednostavno ja volim da imam šarenilo u svakom jelu. Čini mi se da šarenilo omogućava raznolikost minerala i vitamina i bolji sadržaj, kvalitetniji svake hrane.
Evo sad ćemo da sipamo čorbicu, da vidite kako je lepa, vidite potpuno je gusta. I samo ćemo dodati malo kajmaka, to je kisele pavlake, malo još začina od ozgo i uživajte ovoj divnoj čorbi. Hvala na gledanju.